Quase. Puxa. Ja ne mogu, stvarno, ne mogu. Nemam živce. Stani samo da ti kažem nešto na ime. Otiću iz kreveta. Uzet ću sad svoje stvari. I otiću iz kreveta. Neću. Izvini što sam te povrijedio, što sam napravio to. Nisam zbiljno. Ja tako prolupam nešto, ja te u životu svaću, mogu reći nama da ti glavu razbijem. I kad ti to kažem, opali mi šamar, pa ćeš vidjeti kakav sam ja. To mene poznaješ u takvim pričama. Ja kad se svađam s tobom, mogu ti reći, nemoj da ti glavu razbijem, nabodi me pesnicom u tom momentu, dok ti odgovaram to punču šakom u glavu, da vidiš kakav sam ja, momak, i kakav ja prema ženama, taj, to ima. Ja te bilo nabodan. Kažem ti, ako sumnjaš, ako misliš da ja nešto... Ja to neću da testiram uopšte. Okej, nebitno. Uzet ću sad svoje stvari, izat ću iz kreveta. Neću više da se raspravljam s tobom, neću da pričam s tobom, neću da ti prilazim. I vidi ako možeš da ne pričaš ti s nikim o meni i da sa stolom kad budu neke stvari da mi ne prebacuješ onako ko što si neki dan. I to je to. Malo sam razmišljen, razgovarao sam i... Nije. Gdje mi je ona trenerka majica? A? Cijelo meni to ne treba. Cijeloj sobi se ti ispričala šta je bilo. Niko nije čuo, niko ništa nije čuo. Kako luk, dok si ti pričala? Niko ništa nije, pa svi ljudi bili tu. Filipe, meni nisam ja. Ma to je nebitno. Bitno je kako ti prezentiraš što na koji način. Kako ti pred svima, pred cijelom sobom. Kao trenjaš se, pričaš, uzimaš meni i bacaš tvoj. Uopće mi se ne da. Ne da mi se svađat s tobom. Razumiješ? Ni meni s tobom, ja se ne svađam. Znaš šta znači kad dođu normalno, evo sad. Da se sklonim od tebe, neću uopće da se svađam. Eto. Ja sam se sklonila od tebe normalno. Nisam te uvrijedila. Jesi, jesi, poštano. Ne mogu se okretati, boli me užasno vrat. Ja mi upada u ovu rupu između kreveta.
sam totalno. Prvi put u životu da sam nisi totalno pogledan. Nisi pogledan, evo ja ću ti reći. Ti vrlo dobro znaš i šta pričaš i kako se ponašaš. Ja tebi ništa ružno nisam rekla, osim što sam ti rekla šta te briga, odakle mi pare, jer me pitaš tu onim tonom, isto tako s Ivonskim, kao, a kao, odakle pa nije, tebi pare? Pa nije, dereš se znaš, stalno, a ti znaš da, ja, da imam pare. Znaš vrlo dobro. I rekla sam ne, ti... Ne, meni si ti rekla neki dan da si potrošila sve pare na žurci. Dereš se i na druge ljude i na mene sve. Često. Nije bitno, ja mogu ja samo da završim, pa ti i onda se poklapaj sa mnom. Ti si meni tim tonom rekao kao, izvini, kao, odakle tebi pare? Ja kažem, nije bitno odakle ti nije. Pare. Da, tako ja sam rekao ovako. A odakle ti pare? Naš, povisio si to. Lažeš. Jebote, pa nek ti puste video da vidiš. Lažeš. Hoćeš da ti kažem kako je bilo? Ja sam učutala. Ne, totalno je nebitno, ali ja sam rekao Matoroj, meni je platila Dalila, mada ne znam ni otkud opće njoj više pare. I otkud ti pare, kao? Znaš, sa onim pogledom, znaš ti kakav pogled napraviš, onaj krvnički, onaj zlobni. Ti si rekla, odakle mi šta, otkud mi, odakle mi. Pa da, što me pitaš, što pred ljudima pa tu, ti ne znaš da se kontrolišeš. Okej, okay, nebitno, vidi. Ne znaš da se kontrolišeš, ja se svađam s tobom, neću. Kažem ti da sam totalno, rekao si šta si rekao, sam, i to je to. Totalno sam, totalno. Nisi ti pogubljen. Jesam, jer vidim da si ti pogubljena i vidio sam kako šta danas radiš i šta danas pričaš. Naravno ću biti pogubljena kad mi radiš takve stvari i izgovaraš. Ne, nego ću se smijeti. A trebao sam se, čuj Viljuškom da mi izvadi oko. Kako da ne? Vidio sam šta si danas pričao. Ništa, ja danas niti sam uradila to što je pred tvojim očima, nek ti bude pred očima. A slušaj, slušaj, ne da, mi se, ne da mi se svađati, raspravljati. Nemoj meni da izmišljaš stvari. Ja kad budem radila stvari, radit ću i kao ti, transparentno. Bez skrivanja. Ja ništa ne radim sa skrivanjem. Ništa. I to sam i dokazala. Dobro, ali situacija i ona ispred mene koju si napravila i onako i ono... Ja ništa kad napravila, goriš, nisam, kad ja ne mogu da gledam gdje meni ko stoji, koga ću ja udariti kapuljačom. Vidi. A ti idi sa svojim savjetnicima, velikim prijateljima, pričaj koji se s tobom neće vidjeti napolje. Stani, daš, nije, kojima si potreban ovdje s nikim se ja nisam savjetovao, s nikim nisam prijatelj. S nikim se nisam savjetovao, s nikim. Mlađa sam od tebe godinu dana, ali mi ne treba i apsolutno s nikim se nisam savjetovao. Apsolutno s nikim se nisam savjetovao. Samo razmišljam, ono jutro sam isto razmišljao. Imam neki loš osjećaj. A on pred svima priča o meni kao bezobrazna, arogantna, ovakva, onakva, popuši mi kurac. Fuj! Ma fuj! U pravu su ljudi kad kažu šta sam sebi dopustila. U pravu i Karić kad kaže ti si izgubila ovdje, ovaj, kako mi je rekao, eto i zaboravila sam. Da, legitimitet da nešto kaže. Legitimitet si izgubila da bilo kome šta kažeš. Kad meni moj momak kaže nemoj da ti... Ne, nego na, ne zbog toga, nego na osnovu toga što si ti napravila. Naravno da to nije bilo lijepo, ali nemoj to da... Naravno to nije bilo lijepo. Njemu mozak ispali što je... Ko je rekao to? Stefan. Meni. Na osnovu čega? A da nije bilo lijepo to što si rekao. A kad si ti pričala o tome? Kad me glumac pitao šta je bilo. U stvari pitao me gdje mi je Viljuška. Ne zanima me. I šta si ti rekla? Gdje ti je Viljuška? Kako? Ja sam rekla pitaj onog konja gdje je Viljuška. Dobro, i? Da. I on je rekao šta je bilo. Ja kažem, a ti kao nisi čuo šta je bilo. I on kaže, naravno da nisam čuo. Ja sam svetla samo 30 sekundi da obrišem. Ma briši. Ja sam već zalupala i prestala. Rekla sam šta si rekla. Nije lijepo bilo, ali nemoj to tako kao, znaš, to je u afetu. Vi ćete se pomiriti. Ma važi, hajde. Ja ne pričam s nikim, a ti pričaš. Ti pričaš sa svima, čovječ, ti meni pred cijelom sobom kažeš popušiš mi kurac. Pred cijelom sobom se življavaš na meni. Hoćeš da pokažeš kako si. I onda meni kažeš, to možeš onim pederima, onim pičkama, kao meni, kao ne. Ovdje niko nije ni peder, ni pička. A nekad je bolje biti i peder i pička nego mangup koji ženama govori da će im Viljuškama izvaditi oči. I to mi kao vol. Što sutra da očekujem napolje. Kako si ti loša osoba, ovako vidi da ti, ne, da ti nešto kažem. Nemoj, samo me poslušaj, samo me poslušaj da ti, ne, da ti nešto ne kažem. Ne mogu da slušam tvoje uvrede više. Ma joj, nemoj ne meni glumiti. Samo me saslušaj da ti kažem. Saslušaj me da ti kažem. Hoćeš me saslušaj da ti kažem? Neću te slušati. Loša, zlobna, arogantna, odvratna, glupa. Za mene loša osoba. Glupa. Neko ko se posluže sa mnom i onda ide sa svima živima priča. On meni pred svim živima kaže, izvodit će mi oko. A pred daj, šta živima, se loviš na kaže, to toliko? Šta si ti meni prekrišivno će rekla, pa nisam više spomenuo. Da sam odvratna, da sam oblak, da sam ovo... Ma ajde, molim te. A šta ti meni kažeš? Ja tebe ne vrijeđam.
Ne vređam. Možeš sad na mene. Crkni. Neću te vređati nikada. Crkni. Ti bi volio. Ti bi volio da ja tebi uzvratim da možeš ti meni da pokažeš kako se uzvraća i kako ti imaš uvrede. Ali neću. Ne, ne uopće se ne mislim. Neka te boli. Uopće na to da neka se vređam. Neka te boli. A u stvari kako ti kažeš, boli te kurac. A nek te boli kurac. Eto, ajde. Ne, nego pričaš jedno, pa drugo, pa treće, pa ovako, pa onako. Da. Da, ja sve pričam. Molim. Stavim mu, ne znam na koji će se krevet prebaciti. Pa, gospodin dotični. Prebacit će se staviti na ča. Neću te zagrliti. Neću te zagrliti. Zamisli, ona ide priča s Karićem, pa ovdje, pa matori, pa ovome, pa onome. Prolazi, pa ja kuham, ona od stakla se smije s nekim. Sjedi na krevetu i smije. Ma ti si bolestan. Ja sam sjedla s Alex pričala. Nisam bolestan. Bolestan si. Bolestan. Pa prolazi ovaj, pa ona nam je Dalila glupačo. Jo, ti stvarno vidiš da ja bilo koga vidim u tom ludilu. Dobro, ja tebi oči ne izvadim u tom ludilu. Eto, ja samo ne znam... Ja se ne ljutim. Evo, ja sad samo kažem, ne znam kako se kontrolišem u situacijama kad mi neko izgovori takve riječi. Da, ne prvo, znam. Prvo, što sam rekao s Aletom, prvo, rekao sam onako više u zajebanci, kad si ti to shvatila ozbiljno, onda sam ostao pri tome kao... Ti rekao u zajebanci. Da si ti počela smijati, ja bi se odmah počela smijati. Pitaj večeras Darka, kad budeš prije intervjua, ovaj kako izgledalo. Pitaj ga večeras, nek ti kaže da li izgledalo kao sprnja mimo mikrofona i svega. Joj, dobro, oni ne znaju kad ja kažem. A dobro, ne zanima me što oni znaju, ja ne znam, zabole me baš. I meni. Da, pređi na ovu stranu, ne, boli me, brat. Da, ne zanima me, ne zanima me šta te boli. Ne zanima me. Filipe, neću te zagrliti, kunem ti se. Poslije ovog ideš mi na živce, ne mogu da te gledam. Na mene. Naručili smo ti pičko, onaj krevet od pičko. Kad nisi došao, ti šutne da umre tamo, onda ga kad napad gledam. Ne šutam ja nikog. Malo ja samo kulturno malo izvršim. Samo da ti kao da si ono... Ne nego razmišljam, Lux. Počeo sam razmišljati o nekim drugim stvarima. Znaš, i onda mi samo mi trebaju dobre stvari, a kad neko izdere se jutros na mene, izdere se poslije toga na mene, a sve bez razloga. Koliko puta se na tebe izdere? Ajde, reci realno, i čista mira i bez razloga. I za neke stvari koje su nebitne. Baš operete ono, a on dođe jadan, fino, čovjek koji se narobio, koji je ne znam šta, dođe fino, Dalila, znaš, ono, ja to ne, a mi smo takvi ljudi koji to ne podnose. Razumiješ? Ti nađi sebi novu drugaricu, što se trzaš? Nađi novu drugaricu koja će ti biti dobra, njanjava i sve ono ostalo što ti ne voliš, neka ti bude takva. A ti sad bi nađi novu djevojku koja će ti isto tako biti. Pa se onda tjera. Ali nije lakše da se malo ti promijeniš prema nama? Ne, neću se ja promijeniti. Prema vama se neću promijeniti jer sam ja top prema vama kakva sam prema drugim i ostalim ljudima bila i bit ću. Luz, koliko puta ti se bez razloga nekog i stresa? Ne može ovaj gospodin naš da navikne, on ti je ovako navikao, to sve bude top, mirno, znači on je povučen, staložen, došao s kravatom ne, u realiti i jaktašnom ovdje. Ne, počeo sam razmišljati sad malo na neke druge stvari. Znaš ovo kad mi je Mića kroz priču neke stvari, znaš ono, jebote ne razmišljam o svojoj mami, razmišljam o njoj, pa stani malo. Razmišljao si o mami sinoć i nemoj da pričaš tako. Ajde, ne seri, molim te, ne razmišljaš ti. Ajde. Hoću idem. Bolestan si. Leči se. E, zdrava, oprosti. Ja sam zdrava. Vjeruj mi da jesam. Što ti je to? Zatvori malo oči. Što ti je ovo? Je fore za... Ne ozbiljno od sebe. Da te poljubim, pa mogu te ovako. Šta mi treba da te... Makni malo, zatvori oko. Ja ću to. Nešto kod da ti je plavo, onako, crno. Idem, odlazim. Odlazim od tebe. Vićeš ako ja odem.
A već sad kad sam nekome će počeo. Sad da te pitam, da li stvarno misliš da bi umrla? Da li stvarno misliš? Da. Hvala da me ne poznaješ kao što mi ne poznaješ. Možda odem? Idi. Ali ti to želiš? Ma idi. Jel želiš? Ja u ovom trenutku želim sve najgore od tebe. Evo, iskreno, sad ste ti opet naljuti. Meni je to bilo smiješno za Viljušku. Ti da se izderala tu na mene, u tom momentu ja bi se počeo smijati. A ti si to očekivao? Da. Ja sam to mislio da je ono to... Dobro, kad malo shvatiš drugačije kako sam rekao, to je stvarno fuj. Ali nisi ja... Nisi ti rekao, nemoj da ti sad ovo Viljušku zabavljaju. Na kraju sam rekao, nemoj da ti nabodem Viljušku u oko kroz mozak i da pojedem to ko viršlo. I da ti pojedem oko ko viršlo. Meni je to smiješno. Iskreno, ako ti mene, ako ti ne doživljavaš takve stvari od mene smiješno, onda ti mene glaš. Ne doživljavam, kao ni Demiru kad si psovao sinoć, ne doživljavam. To je već ozbiljnije. Ne doživljavam to, tako. Šta je sad tako kolešina? Da. Šta si mi jutro zgovorila, oprosti? Zato što sam ja pogriješila. A jel danas nisi pogriješila? Ja kuvam, ti se izdereš radi začina. Ja kad pogriješim, ja kažem izvini po 1000 puta. Kad ne pogriješim, možeš na glavi da dubiš, znam da nisam grešna. Ajmo van da zapalimo jednu. I ja idem sama da pušim. Imaš upaljač? Ja imam sve, hvala Bogu. Stani.